Ćao YouTube, hello svima, dobrodošli u moj novi video. Nema me ovih dana zato što nisam baš nešto najbolje, to ne znači da nisam zdravstveno i tako dalje. Prosto lupio me jedan šamar realnosti koji nisam očekivala, nego stigla me neka realnost i moram da promislim malo o tim nekim stvarima, zato me nema, zato nisam prisutna, ali evo me. Želela sam da vam snimim ovaj video, kao što vidite po naslovu, zvaće se moje druženje sa Kikistar, moj odnos sa Kikistar, kako god budem nazvala ovaj video. Želela sam da snimim ovaj video od kako smo izbacili uopšte zajedničke videe, zbog vaših komentara, zbog komentara ljudi. Želela sam da snimim ovaj video, da kažem neko svoje mišljenje, neki svoj stav i da podelim neke stvari sa vama. Iskreno, bila sam jako razočarana, bila sam jako uvređena i povrđena, bože, ovo zvuči kao da sam na sudu, znači kao da sad dajem izjavu pred porotom, znači nije tako. Bila sam stvarno razočarana zato što sam ja mislila da moji pratioci, naravno niste svi, ali da ljudi koji mene vole, prate i podržavaju, da baš podržavaju različitosti. Ali, eto, nema veze, želela sam ovim putem da vam objasnim neke stvari. Prvo, kako je krenulo uopšte moje druženje sa Kiki, ja sam bila u Češkoj. Bila sam jako loša psihički, bila sam u jako životnom downu, baš sam bila loša i naišla sam na nju na TikToku. Ona me je tako digla iz mrtvih, toliko sam se smijala, gledala sam je po ceo dan, 24 sata, toliko je digla neku volju za život u meni, toliko sam bila, pomogla mi je tamo, znači dok sam tako bila sama, dok nisam znala šta ću sa sobom, zaista mi je pomogla. Zaista je uspjela da probudi u meni želju za životom. Zašto? Prvo njenom pozitivom, drugo njenom iskrenošću i treće njenom bolu u K, da se tako žargonski izrazim, za sve živo, za osobe ljudi, za kritike, za komentare, za sve živo, i to me je kupilo. Onda sam ja nju zapratila na Instagramu, želeći da je pratim, želeći da vidim njene objave. Ona je meni uzvratila i rekla da je ona mene pratila davno, davno, dok ona još nije počela da snima za TikTok, zato što smo mi u suštini, znate kako kažu, krpa nađe za krpu, znači nađe svoj svoga, obi imamo neke slične životne probleme, neka slična životna iskustva, obi smo transrodne osobe i tako dalje. To što ona nije započela medicinsku tranziciju, to što ona nije u mogućnosti da započne medicinsku tranziciju, i to ne bih da iznosim zbog čega, to najbolje ona zna, to ne mora da znači da ona nije transrodna osoba, jednako je transrodna osoba kao i ja. Ja sam se ovdje pojavila, nisam započela medicinsku tranziciju, tako da jednostavno nije svačiji put isti, nema svako mogućnosti za sve. Onda smo se sasvim spontano čule, dopisivale, pričale na video poziv, združile se, zgotivile se još više i potrefilo se da jednog dana budemo zajedno u Beogradu. I ona je mene pozvala na izložbu kod Martina Stamenkovića, veliki pozdrav za njega. I ja sam otišla na tu izložbu, ona me je pozvala i našli smo se u nekom kafiću blizu te izložbe. Ja kad sam je vidjela, ja sam se iznenadila koliko ona lepše uživa. Zato što, znate ono osobe kada vidite uživa pa se šlogirate na što liče i koja je to razlika i transformacija, ne, ona izgleda jako lepo uživo, izgleda lepše uživo nego na kameri. Tako da sam ja bila pozitivno iznenađena kako ona izgleda, iskreno to nisam očekivala, očekivala sam da izgleda negdje isto, ali lepše, nekako nikada ne očekujete da osoba s internetu izgleda lepše zbog filtera, photoshopa i svih tih stvari, ali eto, ona me baš pozitivno iznenadila i baš mi je bilo drago. Tako da, nakon toga smo mi otišli na tu izložbu, ona je mene toliko ispoštovala na toj izložbi da ja nemam komentara, znači, gdje god sam ja sjela, ona je došla tu, sa svima me je upoznala, nije me ispuštala iz vida ni jedne sekunde, uvijek me je pitala ti udobno, je li ti dobro, da li želiš ovo, da li želiš ono, znači, toliko sam bila ispoštovana da ja ne pamtim kad sam bila onako ispoštovana kada sam bila pozvana negdje, da me je neko onoliko ispoštovao, toliko brinuo o meni, da ne pričam o našem posle druženju, zaista je ispala pre meni jako veliki čovjek. Ono što je najvažnije jeste, pomogla mi je, inače nešto buše napolju, to je skosti travu, čekajte da zatvorim prozor da bi se čula. Evo me, prosto zvuka je bolje da bi se čulo uopšte. Tako da, toliko me je ispoštovalo da ja stvarno ne pamtim kad sam bila onako ispoštovana od strane nekoga. Bilo mi je, ne znam, baš mi je bilo drago, zato što svi mi volimo kada smo negdje pozvani da budemo ispoštovani. Također, pomogla mi je dosta što se tiče nekih poslovnih saradnji.
uputila me, dala mi neke savete, a ja to ne zaboravim, ja nikada ne zaboravim dobro ljudima, znači uvek pamtim dobro ljudima, vraćam dobro ljudima, lošim postupcima, lošim ljudima ne vraćam, ali ne zaboravljam, oprostim, ali ne zaboravljam, tako da. Nemojte da mislite da je sve na internetu realnost, internet je jako velika laž, internet je jedna iluzija, gde mi predstavljamo sebe na neki drugačiji način nego što mi jesmo zaista. Ja znam, to ti komentari koje ste vi ste pisali, znači ja sam razmišljala da li da čitam te komentare ili da ne čitam, ali sam onda odlučila da neću da čitam baš iz poštovanja prema njoj. Ne želim uopšte da čitam te komentare ovde u videu, vi znate šta ste komentarisali, šta ste pisali. Tolika ta količina toga da tih negativnih komentara zaista me je povredila, jer nisam mogla da verujem da se uopšte vodi ta tolika polemika oko toga, oko mog druženja sa njom. Što se mene lično tiče, ja ću se uvijek družiti sa njom, sve dok ona bude bila ispravan čovjek prema meni. Ona je prema meni ispala divan čovjek, i ona jeste zaista divan čovjek. Ona je toliko posebna, drugačija, nesebična, iskrena, i onako, što se kaže, ispravna. Tako da ja to njoj ne mogu da zaboravim. To kako se ona predstavlja na internetu, slažem se ja da su neke stvari degutantne, da nekada pređe malo dozu neukosti i tako dalje, ali to je ona. Vi ne znate koliko na internetu i na društvenim mrežama ljudi koje vi pratite, koliko su ljudi gori, koliko su u privatnom životu ljudi gori, a foliraju se, svi su lažni morale, svi su neki moralisti, znači ima toliko lažnih moralista. Ja bar imam par poznanica za koje znam, na primjer, da svako veče menjaju momke, nekada su čak sa dva različita momka za dan stupile u neke odnose, u neke stvari. Toliko znam bluda, nemorala, polusveta, polu, znači svega i svačega, a te osobe to tako dobro kriju da vi kad ih vidite da nikada ne biste rekli, zakopčane su do grla, idu na fakultete, ne znam, toliko su kao začaurane da ni ne poverujete, tako da nemojte da suđujete ljude zato što nikada ne znate kakvu ko životnu priču ima, a Kikina životna priča je baš teška. I baš onako svaka je čast kako se izborila sa svim tim i kako je uspela da ostane jaka, počeši od osuda zbog njene nacionalnosti, osuda zbog boje kože, pa onda osuda zbog transrodnosti i tako tih stvari. Prosto svaka je čast kako je došla do tog stadijuma da ima taj bol u K za sve, da je ništa ne interesuje, da je ništa ne zanima. Zaista je svaka čast i od mene će uvijek imati dozu poštovanja. Ja ovaj video ne snimam da biste sada vi promenili mišljenje o njoj, da biste vi, ne znam, bilo šta, jednostavno želim da iznesem svoj stav i svoje mišljenje, da vam kažem neku drugu stranu priče i da čujete zašto se ja družim sa njom i zašto ću se uvek družiti sa njom, sve dok ona bude bila ispravan čovjek prema meni i da sve dok budemo, tačnije, sve dok budemo jedna prema drugoj, gajila naš odnos i imala je ispravan odnos. Ja sam uvek volila da se družim sa ljudima koje drugi ljudi osuđuju. Čak i u školi sam imala, ne u razredu, neku drugom razredu, jednu devojku koja nije mogla da vidi na jedno oko. I na velikom odmoru su počela sva deca da je zezaju, tačnije ne sva, nego neka količina dece počela nju da napada i tako nešto. I pošto sam ja onako bila, glupo je ovo reći, ali nekako osoba koja je bila malo popularna u školi i tako dalje, i nisam bila baš onako, ajde sad da kažeš, neki sporedan lik, uvek sam bila upečatljiva, uvek me ljudi zapamte i tako dalje, tako da sam ja uzela, zagrlila je, rekla je ideš ti sa mnom, i mi smo zajedno otišle i bukvalno sam je spasila od tog, ajde da kažeš, zezanja. Ja sam to uradila iz srca, ja sam to uradila zato što sam ja znala da sam ja drugačija, zato što sam znala da će mene ljudi osuđivati, zato što sam znala da će mene ljudi zezati, i uradila sam to iz srca zato što prvo nisam mogla to da gledam, a i drugo, znala sam da to mene čeka i želala sam, eto, dok imam tu moć da ju pomognem, da ju pomognem. Takođe imala sam u odeljenju, takođe, ovo je bilo u odeljenju, sam imala Romkinju, sa kojim su svi bili super, hi, maco, kuca, bla, bla, bla. Čim ona okrene leđa, svi su je ogovarali i pričali sve i svašta, i ja sam se takođe družila sa njom. Sa svim tim ljudima sam se družila zato što sam ja videla nešto posebno u njima i zato što na kraju su svi ti ljudi ispali bolji ljudi nego ti cool ljudi prema meni. To je, naravno, ne dešava se u svakom slučaju, ali u mojim slučajevima ti ljudi su bili uvijek fair, iskreni prema meni, i stvarno sam oduvijek voljela drugačije ljude. Onako, ne znam, uvijek sam želela da im pomažem i uvijek sam bila ispravna što se toga tiče. Tako da, eto, želela sam da vam snimim ovaj video.
Što se mene lično tiče, Kiki je meni zaista dosta pomogla što se tiče nekih stvari, tim što me uputila, objasnila mi sasvim nesebično, čak mi je ona predlagala neke ideje, davala mi savete, govorila mi kako svet funkcioniše što se tiče društvenih mreža, jer ja nisam imala gde to da naučim, ja se nisam nešto posebno družila sa influencerima, jednostavno nikada nisam želela toliko da se mešam, uvek sam čekala da mene neko prvi pozove, nikada nisam bila onaj tip da zove kao, ej, ajmo na kafu, ajmo tamo, ajmo vamo. Uvek sam čekala da ljudi nekako meni prvi priđu, nikada nisam želela da možda pomisle nešto, da ne znam. Uvek sam bila osoba koja je volila da gleda sa strane, iako bi možda nekoga želela da upozna, da se privatno druži sa njim. Uvek sam bila osoba koja nije to želela, uvek sam ih ili pratila i tako dalje, ali nikada nisam ja ta koja je bila predlagala viđenja. Zato što imam tako neke stvari u svojoj glavi. Tako da jednostavno nisam imala od koga da naučim, nije imao ko da me uputi kako neke stvari funkcionišu i Kiki me uputila. Tako da za sve vas koji ste komentarisali sve te stvari, želela bih prvo da vam kažem, ne sudite ljudima, nikada ne znate kako je ko životnu priču imao, nikada ne znate zašto, nemojte da verujete svemu na internetu, verujte mi da postoje na internetu, znači, katastrofe ljudi koji se kriju iza maske poštenosti, osmeha, cvetića, kikiki, tako dalje. Nemojte da gledate ljudi samo kroz tu prizmu šta izbacuju, mi smo mnogo više od toga. Nemojte da gledate na nekoga kao da nije živo biće, da sudite po nečim postupcima. Svi smo mi ljudi, svi mi grešimo, svi mi rastemo, sazrevamo, niko od nas nema isti životni put. Jednostavno, nemojte to da radite sebi. Svako živi svoj život, kao ja, kao Kiki, kao svi, ali evo, to je neki moj savjet. Poenta ovog videa jeste da ću se ja družiti sa Kiki, da je meni Kiki super, da je meni Kiki strava i da sam ja upoznala Kiki pravu, kakva je zaista. I čak kad sam je pitala da snimim ovaj video, ona je prvo rekla, nemoj da snimaš video, meni je bitno da ti znaš kakva sam ja, a pustiti ljude, nema veze. I onda, baš zato kad mi je to, zato što sam želela da je pitam uopšte za dozvolu da snimim ovaj video, jer se radi o njoj, i ona je rekla tada, to me oduševilo takođe, da je njoj bitno da zna kako, da znaju njeni ljudi kakva je ona, a ne ljudi sa strane. I onda sam je rekla, ali ja želim od srca da snimim video i da kažem, eto, neko svoje mišljenje o tebi, da se ogradim od svih vaših komentara. Zamolila bih vas više da ako vidite neki post sa Kiki i tako dalje, da ne komentarišete, da zadržite svoje mišljenje za sebe, možete da ostavite neku konstruktivnu kritiku, ali ne da se trudite da utičete na moj život, na moje izbore i na moje postupke, jer da sam ja slušala drugi, ja ne bih danas bila ja i ne bih živjela ovaj život. Tako da, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. Želela sam ovako ukratko da vam kažem neke stvari. Nadam se da ste razumeli kroz redove neke stvari, nadam se da ste shvatili pointu i nadam se da ćete razmisliti o ovome što sam vam rekla, da nikada ne znate kakav je ko životni put imao i nikada ne znate šta je sve, kako je život nekoga išibao i kako će tek išibati sve nas, jer život je surov, život nije bajka, život nije iluzija, u životu je parola snađi se, opstoji samo najjači, tako da, eto, to je to. Nije me bilo ovih dana, iako je trebalo češće da snimam, zato što imam nekih problema i nisam nešto baš sva svoja, moram da donesem neke jako važne životne odluke, tako da radim na tome, razmišljam i potrebno mi je neko vreme da budem sama. Ali slede zanimljivi videi, odlučila sam da ulažem u sebe, tako da slede neki zanimljivi videi, radit ćemo neke zanimljive stvari, snimat ću vam neke vlogove, neke tretmane, neke interesantne videe koje svi volite da gledate, tako da stay tuned za to. Kako vam uvek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, računa su moguće. Ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!